su grom. Idi uštekaj ovo iz Zoran. Stavit ću kod mene. Da ti Mina kupujete joj sutra zajedno? Ja ću čavu to. Na kraju. Prisvoji mene. Da li da se kupam sad ili večeras? Šta je danas? Da ga drkam sad ili večeras. Da li se kupam s Miranom? Ja sam sad Miran do juna. Da se kupam s Jelenom ili s Miranom? Mogu s tim da se opterećuju. Jer to ne radim nikad i napolju. Ima se da je mi će žao što Žiža ide. Ne, nemaš ti da se bavi. Ne. Mislim da mu je drago, to je vrlo ako bio lep čovjek. Ne, izgleda kao... Kome je žao što ta žena ide napolju, on nije normalan u glavi. Žena ima 90 godina. Normalno. I bio ovaj, ne? Ne, kad tu stane... Pa može samo i da ustane. Ovo je moj. A je li tako? A je li tako? Ja bi to isto radila. Kad mi je stalo do neko, ja bi se borila. Hvala Bogu. Pošto sam se izborila. I objasnjala ću neke stvari. Pošto ja trebalo da se bori za slobu. Meni je sinoć rekao kazino da je još uvek stalo. To sam rekla i njim. Rekla je svima. Indirektno. Šta je to? Aha. Nije. Jeste. Ne mislim na taj, nego ovaj i imaš još onaj plavi. Da se mi pakao uspio. Sam provajao. Sam govorao da i dalje mi je poslo. Ne znam da ne mogu. Ćao. Jel ti dati si tom spotu? Jebe. A šta radimo? Ništa. Mogu ja sama to da radim? Dođi. Znaš onaj film? A šta vi to radite? Mogu ja sama to da radim? Ona mala. Neću da ti kažem, čelavi. Reci da si ti nedostajala ovako. Da, iskreno, malo mi je onako čudno. Odvikla sam se. Evo, navići ću se brzo. Ova Mina je boginja, smršala si. I Vanja je smršala. Čekam mleko kod boca da mi da malo da sipam mleko. Znam, osjetila se. I Vanja je smršala. Evo. Trenira. Što? Studira. Možeš ti bolji predlog. Studira. Nema te da zoveš. Ja sam tu. Znaš ti smer, jeri bre. Kada znam da kada boli? Ne boli ruč. Počne da se dimi i meni boli. Dobro. Ovdje da otače tu. Ovo ga boli koleno. Napad se ovo danas spada, primiš ovdje. Ne znam koji mi je kuće taj. Ođe. To je top. Evo, stavi kod mene, pa probaj. Ja stavim da ti sjedim u boji. Da, hvala sam ti. Da, da se ti jedno. Ja prekupim. Sada to gledaš. Oko stojiš, ha? Ne se ne vidi da ti sam. 41-2. Da, dobro su. Kao da možda zabodeš. Ne bi ja tuđe nikada.
ali mi se sviđa. Da, dobro su. Da, možda nas je blago. Nisam. Sa 17 godina mogla bi da drži lekciju nekim devojkama. Bolje stvari da. Nije, joj. Zato 18. haos, 9. mart, ludnica. Koliko ima rođendanova? 6. Ne, 8. Saška, Luna. Saška, Luna. Sara je prva 5. 6. Saška, 8. ja. Mina 9. 12. ja. 14. Miki 29. Jelena. Morimar. 1. ja. I 1. 7. Miki 8. Mila. Miki 9. Majko. Nije bre, Miki 12. 8. 8. 8. Ne, Miki je 14. Sad će biti Mart, mjesec rođena. Da, Janjoše. Što ćuš? Janjoše, ono koju ćuš? Ti si 12. marta. Ja sam u maju, ali ne vrlo. Ima u maju da ostavim. Ja sam prvo... Pa loše bi ostavim. Uzmi, usipa još ako hoćeš od mene. Ovo je moje. Ajde, teraj one ljudi iz puba.